сейчас движешь? Ajde, neka to... Jel možda dođe bar jedan, ali ja nema šanse sam, ovdje sunce ubije, ne vidim ništa. Pa gdje ste sad? Aha, dobro, dobro, okej, ajde. A, bili ste, ja rekao sad idete, okej. Važi, hajde. Go!
zvali mi nešto vam. Možda. Pa uzmi s time. Ti s preke strane. Ma ne, tu... Pa ne, zato što ti moje s preke strane vidi, znaš. Što? Pa zato što ne može da budeš ovdje i ja, nije bit. Pa mogu je da vidim ja sve, nego kad... Pa poveći brajke, ja sam ga smanjim. A što nisi opet 4G u? Pa nek, nek se odmah, nek ide sve. A što će odmah ide? Pa da. Danas stari manje šanse i to je to. Pa dobro sam danas šanse. Ovo je prva šansa. A mislim nije ni ova šansa, ali znaš. Krivo, pa ne mogu ga namjeti, ne mogu ga fiksirati, možete taj gledati. Ne mogu ga fiksirati. Ićemo na problemu. Ja sam kupio box, toplo sam cijestice. Da baš je. Ne, mi smo u tebi. Nema, nema šanse sam, ne, ne vidim. Ja budam ako... skonto, ne, ne, ta su ljude, ne, ne. Ja si i namjeti išto? Ne, ne, namjeti smo samo normalno. Pa će Dine stava poslije ili? Neću sam, pa ne zašto gdje ti ima u grad. A, dobro. Pa da dođem kod tebe, lepo šta? A? Pa to ti ne smete. Volim vas, a? 0-0. Pa ti li počeo, bro? Ti ne stimi. Ja rekao, gdje mi tu godiš. Izgleda da van ima bogi na živu. Kaže da je Lenč. Kad? Pa ja sam ga pitao. To, kaže da nije prelažao bogu. Kaže da... To mi je napisao, kaže tomu doktoru, kare. Ne, ne može boginje da ima, ne mogu to budu boginje, bi ga strbio. Ne može da ga dve nedelje... On neće ti kaže da, da se češuje. Pa i to je isto moguće. Kaže da je dve nedelje živo, to... Znam, ali... Energija, znaš, brate, ja sam bio pun po faci, mislim, ono... Ne razumem. Ne može... Ne može biti na faci, da. Nema ništa. Pa širi mu se, vidim mu se širi od... Stomaka. Brate, alergija. Grozno. Pa dobro, to što ti rekao. Džemper i to što što... Brate, to Topu, nema šanse. Ne može tijelo da... Ne, Forresto, ne može tijelo da diše. U džemperu. Pa znoji se. Da. Kada se noši i kada se rukavio samo drži? Šta je što? Znaš kako se juče čuo listu? Nema da veriš. Možda. A isto? Ma sve se čuje. Misli, stavio sam na, na 9 volum, brate. U Silomori. Ali nisam još ništa ni uradio. Nisam išao kući. Što nisi jao jebio? Ja sam u Ilki. Što nije to što? Vlan je kući jebote, ja sam izdino boginje, zato nisam ni zvao. Ne, brate, ja, ja ga pitao šta ti rekli kod doktora, kaže alergija, neko obično, kaže da ne brinu. Inače ima internet od 100 minuta. Zvoli ga, ma ko će odjeći. Zvoli ga ti, jer imaš ti kuru. Evo ti moj. Da, on je Arke, ovaj... Imaju novi, imaju novi Xbox. Pa ja su uveli? Da, da, da. 100 mobu po sve. Kako 100? Brate, 150. Da ima moje plaće, imao bi 150. Ozbiljno. Pa viš kao moja tijela nisi uvijek. On se pa žele svi ti prelazi sad, nema šta. Sad ima mi. Hvala, kako je. Ja snimaš široko ili grupo? Široko. Ja sad škupo, ne mogu da ispuniti. A i ti tam. Šta je? Ti na kameru. A? Evo, evo. A ja možda viš ne znam. Nisam odzumirao. Gledaj, on sam. Zašto si
Aj, beži odatle, šta hoćeš ti? Staj, ne možeš tu da stojiš, ajmo stavit. Ne možeš. Reci malo kada za bajsice. Šta? Bajsice. Pored mene Nikola i pored njega je Miloš. Ej, spusti Nikola i bicikl. Može zato? Možda. Slovaci ne odlučuju šta hoće. Dobro, kako mi ovdje plaćaju. Bar Borac Čačak i još pa nije Borac Čačak. Mislim Borac Čačak. Pa zato što su oni, ti Slovaci su se malo prešli. Rekao sam ja tom liku da je greška. Kakva šansa? Lijep. Ovo je za nas. Da. Daj ti snimaj ovdje, ja ću tu. Zašto sam to? Navikao sam da mi bude na lumino, a ko će ti ovdje? A ovo je isti djavo. Pa nije isti djavo. Okej, okay, a ću nam ušući slobodno. I samo široko pomjeri, mislim, ne možeš da... Ne, ovdje je 60 fps-a žive, pičku jedna ja. Tu je 20. Ne, gol je iskrenut. Nije Savić. Da? Nije Savić. Da. Ti stavio na 50. Samo hladi kamer, sad? Da. Bitno da je son. Da, furš son. Tako je furš. No, je fake, so. Sve fake. Ne bi mi čuli da dogone mi bude. A ne znači šta? Znači da tamo nije. Život. Evo go. Jo. Se malo pojete. Kaj si rekao da... Kaže, reći šta nije fake. Stativ. Stativ je jedino legit ovdje.
Da, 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 moj visin. To ti je maks. Maks je moja visina. Jo, viš sam u nečeg. Što si skidao sa stativa, živaj? Pa, zato što je očigledno lakše. Mislim, vidi se, ali brate... No, ja ne vidim. Meme je samo skrenuto. Dobro. Jeste ima neko iza njih ili samo ti? Samo... 20 minuta je sigurno. Da. Ja. Dobar luk. Ostane samo jaje da kupim kad se budem vraćati. Dobro. Ja, s vremena internetu bi jedno se ne vidio. Kako? Na mjeru. Van, sranje je Nikola baš brzo preuzima. Gore, čuti. Mjeru. Za 17 minuta 10 gigabajt. Moj ga napišao, sam moj, ne vidiš, ne vidim mrati. Gdje su sada kući ja? U Belu. Skada pođeš sada, htio se po jakni u tom džemperu. Mrtav, mrtav, mrtav. Kada smo ti trebali vremena reći? Pa, pitaš želja, ne znam koje vreme. Pa,
15-30. Pa ne mora znači da je on baš šta. Možda su 35. Pazim, ovako je toplo, sada je on jedan će padati prvi prvi. 122. Garant. Daš, daš? Skoči. Igore, nemoj, molim te ovdje. Sad mi udario i po... Pogodio je ovo gol. Da po zemlji udario, to bio bi gol. Pa ga skino, preci. Skino, bez već nagi. Nogom ili loptom? Loptom. Ili nogom, nisam sigurno. Lopta je. A puca ga u glavu, preci. To policija? Hitno. Gio. Da zapalili džubre. Jučer. Da, da, sa redom. Aha. Слышь?
Kažu. Kod tebe je powerbank? Kod tebe je powerbank? Ja je vidio gol. Kada se prije gol završava? Ne znam. Šta? Kada se završava ovo? 5.15, 5.20. Ne možeš ovdje, gdje ćeš? Nije sunce. Da smo jutro, da nije sunce. Ovo vremenu. S kome govoriš? Tebi. Milo. Kad je došao tu, da se sunce. Imaš svuda sunce, Milo. Da smo jutro, pa. Da. Već. Do drugi žuti, a? A. U žutom gledu sliđemo ovako. Jebi ga, ne vidim. Sad bilo sad? Zaleđemo do žutom. Pa što mu dao drugi žuti? Pa možda ima već žuti. A ti je pre imao 35 minuta. Možda za ovaj, jedan žuti za faul, a drugi za... Foliranje. Ne, ne, za napoje sudi. Ne žele, ti svakog sa punčom nazivaš Ibrahimović. I to tipa izgledaj problem. Koliko je nadoknada tek? Bravo.
Od ko zna gde. Koja minuta kod tebe? 39. 39. Biće nadak tvoj. Ugre. Pa, biće nadak. Kadar. Nije, sasa 50. A šta ti možda viši tu koliko? Ne može. Šta je minuta? Sada još nadak. 3. 30 minuta. Opet neko juri žive. Želiš mu najgore, bukvalno šta god da je... Bukvalno, isti ti ću koji skakšu tu pijemo, ja bukvalno želim najgore. Ja mu se zjebo, ajde se pa dobiti kuracu u ljubstvo. Ajde, Zlodane, javite, gde si ti? Odakle slika? A ima... Zašto? Ovo je minut. Dva, tri minuta. Opet izgledaj. Opet, šnadu.
2, 3, šta je bilo? Mislim da je njihov, zašto je korner. Baš je našo mjesto za staviš. U kad će stati? Daj jedan ovdje ako hoćeš da hoće. Tako mislim da još ne stavim. Ko zna, možda mu ne da izaći. Mogu bi da mi javi. Bao sam da prišao po 40 minuta. Nek ti se sreće. Otvori čip sigurno. Otvori čip. Na ovom kusom si je vidio. Ti si. Pa mi. Ti
ponudi goste. Ne može. Pa ide za žužujući. Kad tek bude bilo 35 stepeni, kako će da bude ovdje? Tu imamo stolicu, brad. Mamo se treba za more. Možda ima da se setimo. Uzem ono iz bara. Ono malo veću. Ja sam uzeo zbog uveča. Ja samo dukse, strijem se. Zakači. Jak. Ma vidim ga, sad će da kadira. Pa dobro je njemu, žile, šta ti? Kažem, jedan, finiš rezultat. Biće jedan. Biće 0-0. Znači, tipa mi damo gol i bude 90 minuta penal. Ne zove. Znači ili 0-0 ili ja, ne znam nekako, znači 100%. Kako je ovo ovdje izjednoći? Preko da nema 0-0. Još jedna loptu, otišla u sračku. Ajojo. Šanci. Ne nekako ranije ovaj domaćinski čips ima drugačiji ukus, brat. A možda još ti imaš onaj sa feta sirom? Ne, ja sam ovaj sirom. Zimbabwe, Zimbabwe,
Pa nema to. Mislim ima, nego je mali. Ma malo. Vi imaš veliki? XL? Da. Chili chips, to je. Chips. E, Žilek, e, Igore, kad bi se vratio u ono staro vreme, kad je bilo 50 dinara od čipsa. XL, 50 dinara. XL, Žilek, znaš što vidim za XL? Za XXL, 20 dinara. Isti XL, 120 dinara je bio. Na što je 140? 20 nešto. XXL, XL. Ovdje je XL 120, sad. Zamenili ga. Evo ga. On je mali. On je najmanji. 50 dinara. Daj ti pa jednom šaku pojedeš. Jedna šaka, jedna šaka čipsa. Publika. Ospite, spavaš na terenu. Gdje su stolice? Oni su izvidjači, jer onda vidiš kako je vidio čovjek, kako je osmice spao. Ti nisi vidio to? Što je? Na zidu se popiješ, pa ne mogu ja. Ne može preuštiti, nije mi dupe ovoliko. Gdje ga ubitava mjesta? Ovoliko mjesta imam. Ko dupe to mjesta? A gdje je bilo? Ovo je previsok uza mene. S druge strane, ne možete bi uspjeti. Ovo je što? Ovo je što? Ne može. Primi, primi, lepo. Daj, žile tu. Žile ću sad. Jebi, još uvijek neće. Ovo se meni temi automatiski čips. Nego sam bilo gladno. O, spremiš slobodno. Kupi. Pa mi pokaži pa ću ja da otpremam. Znači ja ne znam da zbog. Znači ja sam samo sve mlatim, to je lako. Pa što ćemo možda sve
Čekaj, kad ideš kuću sada? A? Kad ideš kuću uopšte? Kada ne budu oskrveni, poslije ću im poruku. A ne, pa Srđan ti nije umilio, ovo? A ne, gadu sam joj. Dodaj mu sok. Ćao, čao. Evo, super, snima se. Ko bre? Što leti? Opet fao. Jebati, mogla bi da mu zavali. I on direkt od njega. Oj, kraljina. Kraljina. Me to je bilo osnovno. Što je na sredini? I on ispred njega, pute direkt od njega. Pa nije korner. Pa nije naš šut, ne mislim. Mislim da je bio da je ovaj izbio. Ovo što je malo, pa će su pošti. Pošti, da je malo. Nema šanci. Neko je dao gol. Brate, pogledaj što je zašao. To je nima manje 10 minuta do kraja. Nema, još da su igra. 5 metra se završao. Imaš još 35 minuta igra. Samo? I 35? 25. 25 plus nadoknada. 10? Da, 10. Koji put je ista akcija? Ništa. 0-0 ostaje. Ajde, jebote. Opet prošlo.
Ne, ne, ne. Masa, masa, masa. Ušao u muziku, masa, masa. Da, on bi ušao bio ovdje. No, još ne bi pratrčio po novinu. Kako bi lopta prešla tamo, on bi došao tamo i lopta bi osjeo na drugu stranu. Da. Mora da... Ja bih stigla, taj spod je. I daj trenera koša. Da. Sa to? To je, šta je ovo? Sponsor, želim će čipati. Trenera s tom, s tom treninga, evo vada. Da. Kad igraš utakmicu, sutra? Uh-huh. S kim? Panča. Betrka. Oh. Evo ga. Opet u džempu. Si ono biciklo? Idi okolo. Da, da, moraš okolo. Idi okolo, idi. Biti u čemperu, jebote. Nemoj samo ovdje se deruš, Igor. Svi se deruš. Pašta mi šta je... Šta je napravilo Osip nego taj džemper jer... Da, znači mu dao to džemper? Znoji. To je Martin dao. Ne, to je moj. Ne, ne, ne džemper, nego... A tu su štini. Čiči, čiči. Martin? Ne, žuti karton. Pa je samo, idi tamo s njim priča. Naravno tamo, iza žurka. Neću. Jedite vi, slova. Da imaš moju matiču, imao bi 150. Ne, ima sam 145. To. Samo milo sam imao 145. I onda su ga smanjili. Onda su smanjili, ne znam zašto. To je zbjeme rame. Ne zabili oni Android uređaj. Android uređaj su dobili. Ne mogu da zvuči više od 0.65 MB. Si dobili oni Android uređaj? Mhm. Dobar, oni mali. Da, da. Ja, router je isto. Router je ostao isto. Router je ostao isto.
Da, ošto istično promijenili su možda nije druga drugačija ima, nije samo logo ima. Da, on nije mrljav. Ti ste 2.74 dvije kosti. Ha, imamo one molje. On je tu i mrljav. Ovo je pet. Kako ti nije topova? E, ne to bre, nego skini to čovječe topo. Ne, jedite vi slobodno. Daj balen, on je u glavu. Nemojte dire srce. Nisu stigli, da ne može, da ne primaju ništa subotu. U ponedeljak, ne radite više pošta. Pošta radi do subotom do 14 časova. Na carini, rekao sam ti Igorović. Pa ne, nije on, ono što je što sam ti rekao da je on samo stigao na granicu, nije bio na carini, nego sad je tek na carini. Da vratim slavit će Engel, što je kažem drugo.
Da, vidim. Ne, pa mislim, ne može odmah da balansira. Mislim, može se vidi, može se vidi. Se vidi dobro? Ne. Da, da, sve okej. Okay. Se vidi dobro sve? Da, da. Gdje je oko stadiona? Da. Gdje su oni bili? Stop shop? Oni su vladu. Ovdje mi bije tačno u, u lens. Gdje je lopta je? Ne, ovdje isto ima problema, znači oh, kompletno... Ma dobro, te je bilo komentar, jer vi znači cijelo to lopta. Cijelog jebenog stadiona oni prolaze ovdje, me jebeš. Či, brate, idite dole. A ne nego ulaz u kadar, bre, jebate. Pa što si ga ostavio uopšte? Ja sam izdao to moj sat. To je moj, ja sam rekao da je moj sat. Hvala ne, znam da je to tvoj sat. Zašto si ga skinuo? Nećeš ništa skojiti jedan dan bez sata. Dobit ćeš ga sutra. Ajde.
Raspali je. Ali prestake, brate. Jaka draka, brate, mi ni... Ovo ima povr, da. Šta je lopta, kako je to? Pa Bogu. Jedan gol da vidim. Da, eno su. I uzmi Pepsi. Aj pa dođi kod uvijek mogu. Šta? Divim im se. Deca razmišljaju isto, žele. Ne, oni su de... Oni su deca, ovo su kidovi, brate. Ovo su kidare čiste. Kako je bilaj pao bio sad, a ovo je, brate, prolećno čišćenje. Da, nastavlja se. Žali se. Aha. Pa. Ne, ne, slipi meni tu. To nešto tipa kao Jargoš. Ugljio se Jargoš. Sam razvrstao sve stvari koje ima, pa te koje. Pa pitam kod posla. Da. Da, ovdje se to ne diskuti.
lopta. Pa da. Kotrljamo se sam. Ne vredi ti to, Nemoj, nemoj da pokušaš. Ani, me ne vidim ništa. Kaže, ne vidim ništa. Pa prate, aj. Ne vidim ništa. Brate, mi smo bili na crvenom, brate, nešto što je tamo. Šta? Ovako ljudi kao prvo, a kao drugo, brate, ono su sunce kao trenje. Pa, ja ovdje ne vidim ni ovamo, ni na displeju. Pošto možda vidiš, brate, gleda kako prođe. Ni ništa. A što si je parkirao tu što nisi išao preko puta? Pa, rekao, ako mi zafali baterije, da mogu kabel da iznesem odmah, ali... Sad vidim da možda izdrži, sljedeći put ću tamo njim. A to ti kažem, gdje ćeš ovdje, ne vidiš ništa. Znaš šta radim prije, Obično stavim kačket ovamo i onda... Pa da, pa ne, dovoljno je samo... Dobro da pokriješ, da taj dobro. Dovoljno je samo ovako, pokrijem i to je to. Nemam uopšte problem. Ja idem da se stuširam s prvim koji znao gledati. Pa da, šta sad? Mi se ističali, brate, trčao sam do master sad. Ti trčao za Kerom, a? Ne, ja njega pustim po ovom, brate. Nek ide svojim putom. Aj se vidim. Aj, vidimo se. Pametnije od tebe. Jelija, znaš što si alergičan? Ne. Niste ti rekli? Ne. Niste pitali, ni ti, ni mama. Ne. Oh, my God.
pravo je namjera, to je pravo. Da. Jeste ti dali pare? Hoće da čekaš kraj utakmice ili je ti ja donese kad mi oni daju? Aj ti ćeš. Ha? Aj ti ćeš. Jer ono košarku sa ti ja sve ja davao, ne znam kako će oni da kupe, vjerovatno posle. Aj posle se, vjerovatno posle. Vaš. Ćao.